Najpre mi dozvolite da čestitam prvi rođendan agenciji Armada i mogu da kažem da svoje lične utiske u delu obezbeđenja novog objekta Energane Senjak. Energana Senjak je urađena sa krajnjim naporom, pošto se radi o jednom kapitalnom objektu za grad Pirot u delu energetike. I njegova vrednost je oko 2,5 miliona evra, računajući sa mazutarom i trafostanicom. Nalazi se na periferiji Pirota, što je s ekološke strane veoma povoljno, ali na drugoj strani i u jednoj veoma opasnoj zoni gde još uvek nije urbanizovan deo grada, to je Senjak, neosvetljen, neasfaltiran, tu prolazi pruga Niš-Dimitrovgrad, i takav objekat mora da bude pod mnogo većom pažnjom no što je neki objekat u centru grada, u urbanom delu grada. Objekat je pokriven fizičkim obezbedjenjem, znači objekat je fizičko obezbedjen 24 časa i mogu da kažem da su prva iskustva u saradnji sa firmom Armada Security veoma dobra, da ne kažem odlična, zato što prvo imamo jednomesečno radni sastanak na kome se upravo dostavi izveštaj o prethodnom mesecu, dalje se dostavi izveštaj o uočenim nedostacima i o nekim opasnostima koje su se dešavale, a koje ja nisam ni znao. Kao što je recimo ga u toku letnjeg perioda kada prolazi vozovi, kad prolaze na relaciji Niš-Dimitrovgrad, dolazi do paljenja trave koja direktno može da napravi požar pošto je objekat u neposrednoj blizini. Znači oni imaju redove vožnje tih vozova i onda kada prolaze vozovi oni to budno prate sa ciljem da spreče pojavu požara jer se pre njih upravo to i desilo i onda smo imali, da kažem, jednu dobru uzbunu u smislu gašenja te trave i tog rastinja koje je u neposrednoj blizini Energane Senjak. Takođe se beleži ulaz-izlaz svih koji ulaze u Energanu Senjak, uključujući i mene, normalno najavljeno, najavljeno, ulazak moj se evidentira, što i treba, tako da apsolutno smo zadovoljni sa jednom sveobuhvatnošću tog fizičkog obezbeđenja objekta, a samim tim i protok lica i ovih cisterni koje dolaze, znači bilo u toku dana, bilo u toku noći, sve sa ciljem da se održi jedna puna zaštita za ovako kapitalan objekat.